Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Moje ime je Mirela Živković, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Danas je ponedeljak, 8. april. Ovu radnu nedelju ćemo započeti sa pričom o romanu Zapadno od sreće. Autor Zoran Pećanac, bivši oficir Republike Srpske, zabeležio je u ovom romanu zanimljivu priču. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, poštovanje, bolje vas našli. Poštovanje i vaših gledalacima i vašoj televiziji i vašoj kući. Da vas pitam pre svega, da li ste već popili jutarnju kafu ili će ovo biti druga kafa? Ja sam zbog treme, zbog gostovanja kod vas, čuvao se za ovu kafu i ovo mi je prva kafa. Drago mi je. Inače, kakve rituale imate jutarnje? Popijete kafu, pročitate novine ili kao pisac i neko ko je i učestvovao u ratu, vam je dosta dešavanja? Pa znate kako, ja sam ravnoranilac, ustajem, pijem kafu, vozim bicikl, ali moram da priznam da pročitam novine, imam mogućnost da sa kioska od moje drage prijateljice Radmile uzmem sve i dnevnu i nedeljnu štampu, pa to onako kako bih rekao, prelistam relativno brzo. I volite da ste upućeni? Pa volim da sam upućen, da. Do duše moram da priznam, više volim ovako dobru knjigu i to. Nekada se desi u toku noći, kaže jedan moj dobar prijatelj, kako ti možeš u toku noći da pročitaš celu knjigu, nemam koncentraciju i tako dalje. E sad, ukoliko budemo imali vremena, prelistat ćemo i neke od naslova, pa da vidimo šta vas konkretno interesuje kao, kažem, i pisca, ali i kao nekoga ko je učestvovao u ratu, ali upravo, pre svega, želim da vas pitam, da li ste roman Zapadno od sreće napisali kao neko ko je učestvovao u ratu, kao oficir ili kao, eto, civil? Ako mogu tako da kažem. Upravo, da, dobro ste formulisali pitanje. Dosta vaših kolega na televizijama me upravo to pita. Ja sam napisao ovaj roman iz perspektive običnog čoveka. Tačnije, kao, kako bih rekao, ne mogu da kažem pasivni posmatrač, ali kao običan mali čovek, učesnik nekih teških, i sami znate da je rat jedna, kako bih rekao, najteža i grozna situacija koja, što kažu, ne daj Bože nikom da se desi, ali eto, ja sam sa 20 i kusur godina bio učesnik rata, odnosno, ajde da kažem, i starešina u tom ratu, ali roman sam zaista pisao iz perspektive običnog malog čoveka, eto, možete i, kako bih rekao, na zadnjoj korici baš tako i piše. Mislim da je dobra formulacija i dobra procena. Iskrena životna priča, prepuna emocije, patnje i stradanja običnih malih ljudi. E sada, kreće odmah na pitanje. Jeste, odmah kreće na temu romana, ali želim da nas polako uvedete u samu temu, s obzirom na to da, pre svega, želim da vas pitam zašto ste tek sada napisali ovaj roman i ovu priču, s obzirom na to da je dosta vremena prošlo. Šta to znači? Da li su rane zacelile, ako tako mogu da kažem, ili su se tek sada slegli utisci i mislite da je tek sada pravo vreme za ovu knjigu? Pa, baš, kako bih rekao, pitanje, što kažu, kao da smo se detaljno pripremali, pitanje je fantastično. Treba sve u čoveku, generalno, za bilo koju životnu situaciju da se, kako bih rekao, posloži, odnosno da prođe izvestan vremenski period i za ljubav i za mržnju i za sve. Treba neki okvir da, kako bih rekao, da se napravi. Tako i meni trebalo, mislim, trebalo. Prosto, kada sam osjetio da je to zrelo u meni, da se poklopilo sve i imao sam dosta aspekata i negativnih i, znate, bilo je tu i strahova, bilo je i neprijatnih situacija, bilo je i nekih okolnosti koje nisu išle na ruku. Znate, sad će neko da kaže da juče ste bili starešina u vojsci, a sada pričate o ljubavi, prijateljstvu i tako dalje. Ali tačno tada, kada je trebalo, tada se to i iznedrilo iz mene. I meni je zadovoljstvo, dve godine sam ja to noću ovako kad moja porodica zaspi i imam dve ćerke i suprugu i oni zaspu i ja pišem noću, tako da nekada se desi da sam
uspevao po 50-70 strana za noć da napišem, a pauza od mjesec dana i tako dalje. Ali trebalo je baš da sazri u meni, kako vam rekao, da sazri. Ne može ni voćka sa drveta da padne, znate, ako ne dozri. Može na silu, kako bih rekao. Ali specifična je priča i želim da nam ispričate o čemu se radi u romanu i samim tim da nam kažete da je sazrelo u vama, ali hajde da vidimo kako sada čitaoci reaguju, da li su i oni spremni za ovakve priče? Tema romana je ljubav. Ljubav, rat, prijateljstvo. Evo, vi ste krenuli, kako bih rekao, sa šlagvortom zadnje korice. Ljubav muslimanke i Srbina pravoslavca, to je kostur priče. Ali bazirana je, konkretno priča je bazirana na te najteže okolnosti i elemente koji prate ljubav i pokušaj dvoje ljudi da opstanu u tim najtežim situacijama. Sad možete zamisliti na 440 kusur strana gusto kucanog teksta. Moj dragi prijatelj i izdavačka kuća Beo Letra su se trudili, kaže, bit će teška knjiga i kaže, brzo je vreme i ljudi čitaju samo ono što je, kako bih rekao, lako štivo. Ja sam pisao onako kako mene odgovara. Znači, tema romana je ljubav, dvoje mladih ljudi i sve što može da im se desi na tom teškom putu zvanom prokleti rat. To je osnova, kako bih rekao. Da li je moguće ljubav dvoje ljudi različitih vera u ratno vreme? Svi se pitamo, da li je opstala na kraju? Pa, tu tajnu neću da vam otkrijem. Nećete. Nećete tajnu da vam otkrijem, to ćete vi sami čitajući. Uglavnom, kad ljudi koji su radili zajedno, lektorka Željka Krekić, moja draga prijateljica, nekada se dešavalo da u toku noći tako oko 2 sata po ponoći me pozove i kaže, evo, tužna sam, plačem i tako. Da li je moguće? Da, to je didaktičko i kosmičko pitanje, da li je moguće? Ljubav je moguća, naravno, ali na ovim našim vrletnim balkanskim prostorima to je Sizifov posao, često Sizifov posao. I tako, mene kad pitaju, gostujem, evo, bili smo u Veroni pre par nedelja i tamo sam imao divnu prezentaciju. Bili su prisutni ljudi i iz Bosne i iz Hrvatske, znači, da kažem, različitih vera. Ja ne gledam to kao različitost, ali ajde, kad moram tako da kažem, različitih vera. I svi su reagovali podjednako, znate. Ja sam imao sreću da moji dragi prijatelji imaju udruženje Koreni i oni su tako organizovali da je bilo prisutno dosta ljudi različitih vera. I bilo je pitanja svakog, kako bih rekao, segmenta. Kaže, ja sam Alma iz Cazina, doselila sam ovde i postoji mi konkretno pitanje, ja joj dam konkretan odgovor što se tiče mog pogleda na tu situaciju. Znači, može, sve može da opstane sad ako nema neki cilj. Ja mislim da je najviši cilj ljubav i ljudstvo je sad. Mi često, ne mi, vi i ja i naši gledalci, nego pojedini ljudi daju sebi za pravo da odaberu nešto drugo kao cilj da bi nametali nama, običnim malim ljudima. Sada, kako je to kada ste učestvovali u ratu i borili se upravo protiv muslimana i, mislim, kako da kažem, prosto je bilo tada ratno vreme i protiv jedne od tih strana je sada priče, sada ste, kako bih rekla, sada ste tu i negdje između i pišete ljubavnu priču. Kako je to moguće? Kako ste se sada, kažem, izdigli iz te situacije i kako sada posmatrate na te stvari? Pa, evo ovako, bit ću na svu sreću, kako bih rekao, jasan i konkretan u tom delu. Čak i taj termin, da kažem, boreli, možemo ga i upotrebiti i ne moramo. Ja neću da kažem da sam branio, mislim da je svaka situacija koja dovede čoveka u određenu poziciju loša. E sad, ja neću da se pravdam da kažem, evo, znate, mene je neko naterao na to ili tako. Ja kažem ovako, ja sam bio častan vojnik svoga naroda, ali na tom putu od nepune 4 godine imao sam, verujte mi iskreno, mnogo susreta sa vojnicima drugih strana, i muslimana i Hrvata, i među tim ljudima imam dragih i velikih prijatelja zato što sam se iskreno trudio da na svu sreću ne učinim nešto što bi me
kasnije, da kažem, proganjalo kroz život. Čekajte, kažete u toku rata. U toku rata, pazite i to. Znači, ako su bile ovako konkretno određene situacije, koliko sam mogao da utičem na njih, nisam dao da ratni zarobljenik trpi neke konsekvence terorisanja, maltretiranja i tako dalje. Ako sam bio u poziciji da mogu donekle da utičem na to. Znači, dešavalo se i da moji, da kažem, sunarodnici, ne mogu da kažem saborci i saradnici, jer sa takvima nisam imao mnogo posla, sunarodnici, maltene, stave me na onako, kako bi rekao, stup srama zbog tog odnosa. Znate, ali kad čovjek dođe u tu lošu situaciju, mora malo i da se identifikuje sa istom, jer ne možete vi sada štrčite, lako je nama ovdje da pričamo sada iz ove daleke perspektive o tome. Kad dođete u tu situaciju, morate i, kako bih rekao, kompletan, što bi ovi klinci moderni rekli, sound, da prešaltate na tu situaciju. Ali na svu sreću uspeo sam da taj ljudski neki moment ostane u meni i, evo, verujte mi, dan danas ja, znači, imam uskoro gostovanje u Republici Hrvatskoj, u Rijeci, imaću gostovanje u Opatiji, imaću gostovanje u jednom od ličkih gradova, mislim da je Gračac, gde su ljudi, znači, pretežno hrvatska populacija, katolici i tako dalje. Ovo, imaću gostovanje u Raškoj oblasti, u Sjenici, znači, izdavačka kuća će Beoletra, odnosno Beoknjiga, organizovati promociju, znači, u Tutinu, u Novom Pazaru i tako, gde imaću, eto, nadam se da ću uspjeti to, ovaj, i jednu promociju radimo na tome u Bihaću. Znači, ja sam iz zapadne Bosne rodom i, kako bih rekao, bilo je to ratno područje orijentisano oko tih gradova, znači, tako da... Da li upravo vaše i poreklo negde je uticalo na to da budete takav vojnik i da se tako ponesete u ratu? Pa znate, ja sam rođen u etnički, skoro čistoj, neću da kažem čistoj, nego u sredini gde je živjelo uglavnom pravoslavno stanovništvo. I nisam do vojske, kako bih rekao, do vojnog roka, ni imao nekog konkretnijeg dodira, odnosno suživota sa muslimanima, znate. I kasnije u vojsci i vojne školi imao sam, naravno, i nije mi to bilo, ni moja porodica, ni, kako bih rekao, ni ja lično, to na svu sreću, nisam imao taj otklon da razmišljam nešto u pravcu sad koje, što kažu, brat je mio, ma koje vjere bio, da razmišljam u tom pravcu, ali to trusno područje, kao što zna da iznedri i dobrotu i, znate koliko ima priča, pratimo razne televizije i vi i ja i naši gledalci, koliko ima tih, da kažem, malih životnih priča o ljudima koji su pomagali. Evo, sad sam nedavno ostao baš onako, kako bih rekao, sa puno emocija sam prihvatio činjenicu da su ljudi iz okoline Cazina, muslimani, obnovili jednu pravoslavnu svetinju u jednom selu pored Cazina. Imate to na društvenim mrežama i tako. U tom suživotu, kao što ima i onog ružnog, tako ima i lepog, znate. Jer običan čovjek, do duše, jedino kad je, da kažem, uslovno pritisnut uz zid, reaguje, a ako sebi da i taj neki nivo iznad, to mi smatram da samo može onaj gore, što kažu Bog ili nebo, da za pravo, a mi obični ljudi ne bi u najtežoj situaciji smjeli sebi dati za pravo da uradimo nešto loše, da sudimo, a kamoli da učinimo neke zločine i tako dalje. Tako da sam uspevao, oprostite, sad mi ovako važno, uspevao sam i sa 20 i kusur godina da, neću da kažem da izbalansiram, nego da se dislociram od takvih, a bilo je, verujte, prilika i situacija, i čovjek nekada, kao, kako bih vam rekao, kao kad se naviknete na neki lek, tako i na to. U jednom momentu pomislite, pa slušajte, pa i oni su, i oni rade to, pa zašto sad oni to rade meni, a ja tu
cinculiram i tako dalje, ali uspeo sam na svu sreću. E sada, ovo je ljubavna priča, ali pričat ćemo i još i dalje u toku emisije o romanu, ali želim da vas pitam da li iskustva iz rata možete preneti i dalje na papir, da li ima još nekih priča koje možete napisati i koje možete zabeležiti? Kako da ne, mi smo krenuli, evo, sad i preko Komesarijata za izbjeglice Republike Srbije i preko koalicije udruženja izbjeglice u Republici Srbiji, regionu i gospodina Linte, mi radimo na jednom projektu koji će se zvati Zapadna sreća, znate. Sada se pohvalim da sam ja već u fazi, ali ne mogu sada iz nekih tehničkih razloga, pošto je roman nedavno pojavio se u prodaji, da radimo već naredne, da kažem, uslovno priče. Ali verujte da sam uspeo, znači da sam napisao već nekoliko pripovedaka, sad će biti ta forma, ta književna forma, i ima dosta te tematike, ali sada su ovako pojedinačne priče, znate, i to su čak i konkretne priče od ljudi sa kojima se susrećem, i baš konkretna priča sad, lupam, imam druga koji se zove Ismet, on živi između Bosanskog Petrovca i Bihaća i on je moj drag prijatelj, ja se sretnem sa njim i on mi ispriča priču, ja to ovako u svojoj glavi posložim i kad dođem kući, lepo napišem priču. A da li je ova priča koja nam govori, koja je zabeležena u romanu Zapadna sreća, istinita priča? Pa ima fragmenata koji mogu da, kako bih rekao, da se identifikuju sa određenim situacijama, ali likovi su ipak zamišljeni i nije konkretno istinita priča, ali ima fragmenata. Ko su likovi u ovom romanu? Pa, likovi u mom romanu su medicinska sestra, odnosno doktorka Nizama i njen dragi student koji, eto, igrom slučaja, nažalost, morao da ode u rat, ali i on je uspeo da, možda bih malo tako, često se dešava da me ljudi identifikuju sa, da kažem, sa glavnim junakom, ali ja nisam baš toliko plemenit kao on. Mladi ljudi, eto tako, da kažem, mladi školovani ljudi koji su zaista, vidjet ćete ako bude prilike da čitate, napravili jedan krug, jedan životni krug i uspeli su da sačuvaju obraz, a sve ostalo sad vidjet ćemo. Bili ste sigurno svedok raznih priča, kao što sam rekla. Koliko dugo ste bili u Bosni upravo dok su bila ratna dejstva? Pa ja sam rođen sam u zapadnoj Bosni, u Drvaru, i ako smem ovim putem da pozdravim moje drage Drvarčane, moje drage Drvarčane i moje drage Krajišnike. Naravno, veliki pozdrav za sve gledalce, posebno naravno za sve gledalce. Tako da skoro četiri godine sam bio u tom ratnom delu, nažalost. Nekada kažem, mislim, na ukupnu žalost, zato što su ljudi, nevini, nedužni ljudi, stradali, sve što se dešava, što nosi jedna takva progresija zvana, jedna takva nesreća zvana rat, ali nekako i očvrslo je u meni dosta toga i možda napravilo da budem jasniji, da budem ako ništa umereniji i umireniji u duši, bez obzira na sve te, pazite, ja sam u ratu i ranjen i tako, bilo je tu, znači... Gde ste ranjeni? Pa ranjen sam u grudi, u pluća, u kuk i tako, znači, da. Pa, evo, na svu sreću, hvala Bogu, dobro sam, nemam nekih, imam neki procenat invalidnosti, ali u konkretnoj borbi ja sam bio starešina, komandir čete u pešadiji, znači izložen, ono što kažu, bliža potkošulja nego košulja, nisam bio negdje u pozadini, pa sada znate, nego bio sam baš izložen direktnoj opasnosti, i tako se i desilo to, ali dobro, desilo se baš u ovakvu jednoj, da kažem, časnoj borbi, nije bilo tu ničega, ne znam ni koje puca, ne znam. I sada, dakle, bivši oficir koji je ranjen u ratu, sada piše knjige. Kako je sada to moguće? I da li ste bili pisac i pre rata ili ne? Ili ste prosto se to desilo kasnije? Pa, znate, ja jesam, moram da priznam,
živi su nas u sreći moji profesori i nastavnici iz osnovne i srednje škole i ovim putem i njih pozdravljam i oni kažu da su srećni zbog toga što sam ja, eto, moja malenkost došla u poziciju da, eto, da napišem nešto i nešto zabeležim. Moji radovi su osvajali nagrade u tadašnjoj bivšoj Jugoslaviji, najviše u Bosni i Hercegovini. Bila su tada ta regionalna takmičenja, uglavnom vezana za jezik i malo sam više bio baziran na poeziju, kako bih vam rekao. Znači, to je bila ovako neka moja satisfakcija, poezija, ali evo sada se desilo i da napišem roman. Tako da mi je ovo, ja mislim, prvenac je u nekom segmentu ozbiljnosti, ali ja sam, znači, pisao za te Vesela sveska, Male novine, ne znam, vi ste mladi, pa ne možete sada sjetiti tih školskih i dečjih časopisa i tu su izlazili, naravno, neki moji radovi, neke moje pesmice i tako. Međutim, ovo nije vaš prvi roman. Nije. Kako bih rekao, više su to bili neki memoari, reportaže koji nisu, to je više bilo, da kažem, za mene i za prijatelje, nisu zabeleženi ovako, kako bih rekao, komercijalno, medijski, ili da je to dobilo neku dimenziju kao roman Zapadno sreće. Ovo mi je ovako, znate, to isto kao sa ljubavlju, ili se kaže, prvi put sam se oženio ili drugi, sad sam se oženio, da. Sad ste baš zadovoljni romanom, ali svakako, kada kažete zapadno sreće, zašto zapadno sreće, šta to znači? Da, i to je savršeno pitanje, da. Pa, nekako, asocijacija na zapad, i možda je to moja neka misao, a možda sam negdje i pročitao, ali nešto što zalazi, što odlazi, što se gubi, znate, istok je ipak izvor, znate. Znači, nekako, čini mi se da nam je svima lepše na izvoru nego neko voli zalazak sunca, znate, ali ta iluzija traje relativno kratko. Zapadno sreće može se čak i, ova reč zapadno, svrstati u ono nešto, sad mi smo, eto, i ovako, kako bih rekao, i u nekom političkom i u društvenom smislu, mi smo uvek ono kao, oni sa zapada, ili čak i ta konotacija zapad, ne znam, evo sad, vi kao, kako bih rekao, mlada dama i voditelj, asocijacija na zapad, ne mora uvek da znači da nam donosi nešto lepo i dobro. Neko će da kaže, evo, moja deca će da kažu, pa dobro, ćale, ipak su oni napredni, moderni, u Evropskoj uniji i tako dalje. Ali mislim da nije uvek baš tako lepo i sjajno. Čini mi se da je sreća ipak malo ovamo, bliže nama. Dobro, na kraju knjige ćemo i otkriti zašto se roman tako zove. Da, naravno, da, ima baš tako, da. Koliko, moram da pitam, koliko radnja traje u romanu, da li se nazire kraj rata? Pa, nazire se kraj rata, da. Priča kreće konkretno, mislim, ovako je, kako bih rekao, pokušao sam da u toj nekoj hronologiji imam neki sled stvari. Priča kreće čak iz Tadžikistana, znate. Odatle kreće priča. Priča ne kreće, ljudi kad krenu da, uglavnom, i moram da se pohvalim, uglavnom žene mnogo više čitaju, da. Evo, pre neki dan me pozvala drugarica iz Londona i kaže, jao, nešto sam tužna, ovo ono, ja sam, kaže, mislila da ćeš ti sad opisuješ određene situacije tamo, pošto je ona poreklom iz Bosne, u Bosni, kaže, otkud ti u Tadžikistanu, a završava se u Minhenu, znate, završava se, radnja i ide i preko stadiona Bajerna i tako. Dakle, ipak stižemo do zapada. Da, ipak stižemo do zapada, da, ali sad, onaj ko to pažljivo pročita, videće sve dobrote zapada. Da li možemo negde i nazvati ovu priču ljubavnom, ali i ratnom pričom? Pa, može se nazvati da i ljubavna i verska priča i ratna priča i prijateljska priča. Znači, priča i o prijateljstvu pre svega. Glavni junak i ima prijatelje i pre rata imao je prijatelje muslimanske vere i tako da. Znači, i priča o prijateljstvu. Rekoh vam pre par minuta da će Bog da uspemo u nameri pokušati ne samo komercijalno, već prvenstveno ljudski, da roman, odnosno projekat Zapadno sreće malo više, da kažem, obiđe te moje krajeve, odnosno Zapadnu Bosnu, odnosno ljude koji žive jedni uz druge.
Jer, pazite, bez obzira, rat je bio, prošao, ljudi se vraćaju, žive jedni pored drugih, sarađuju, oslanjaju se jedni na druge, znate, normalni ljudi. Tako da, pokušat ću, moja malenkost, uz pomoć mojih saradnika i prijatelja, će pokušati da roman, odnosno projekat Zapadno sreće, uđe u svaku kuću, da ljudi malo, ako ništa, bez obzira što su sva sredstva komunikacije dostupna, evo sad vi pričate sa Australijom, nebitno je sa Kanadom, preko Vibera, preko ovog, preko onog, Skype-a i tako dalje. Ali ipak kad ostanete sami, na večer, noću, sa svojim mislima, vi i ja, običan čovjek, bilo ko, ima neku drugu, kako bi rekao, percepciju i neki drugi doživljaj narednog dana. Pa se malo i preispitujemo, pa malo, tek sad sam se opustio, moram da priznam. On ima da ste imali tremu. Imao sam tremu, da, da. Ajde, molim vas, pričamo o nekoj situaciji, o mešovitim brakovima koji su generalno zaista bili uobičajeni i normalni pre rata. E sada, u toku rata bili smo i sami svedoci da su brakovi i veze pucali upravo zbog tih, nažalost, dešavanja. Retko koji brak je opstao, a da je mešovit. Pa, negde u romanu ne mogu sad da nađem na kojoj strani, ali mogu da kako bih rekao, da to neću citirati, ali ću onako da kažem kako sam i napisao. Kaže, kad dođu zla i opaka vremena, svaka ptica svome i jatu leti. Sad je to neko i pre mene rekao, sigurno. I čovjek u toj situaciji mora na izvestan način da zauzme neku poziciju. Ne da dođe u neku poziciju, znate, jer kaže, evo, nedavno sam gledao jednog starešinu pravoslavca, koji nećemo sad pomenuti ime, koji je ostao u armiji Bosne i Hercegovine, i kaže, često sam tako, njegova priča naravno, kaže, obilazeći vatrene linije i položaje svojih jedinica, bio izvrgavan nekoj vrsti ironije, kaže, dok general prođe, odmah suprotna strana nakon 10 minuta već, kaže, artiljerijskom vatrom zasipa naše položaje. Znate, naravno da to nije bilo tako, ali ovo što ste me vi pitali, kad dođu zla vremena, nekako čovjek mora da nađe svoje mesto. Malo je ljudi koji mogu, koji imaju tu mentalnu snagu da održe i da zadrže taj moment zajedništva i, pazite, šta spaja dvoje ljudi, spaja ljubav i spaja prijateljstvo. U ovom konkretnom slučaju što me pitate za bračne veze, ja sam sretao ljude koji su došli u poziciju da deca ne govore, da sinovi ne govore sa majkom, znate, da čerke, nebitno, ne govore sa ocem i tako dalje. Izmešovitih brakova. Jeste, da, da, nekak... Što to znači? Kako se deca tu deklarišu? Neko ostane po nacionalnosti Srbi, neko Hrvat, neko Muslim? A neko po nacionalnosti ostane normalan. Jugosloven. Da, neko ostane Jugosloven, da. Pa šta se desi, zavisno od koji su suci na Banja Luci, što kažu. To je, ja samo kažem, ne daj Bože da bude više takvih situacija. Teško, veoma teško, čovjek može opstati i ostati ravnodušan u tim situacijama i da kaže, e, okej, sad ja živim sa, moja supruga je muslimanka i mi živimo tu relativno pristojno i srećno. Uvijek će se naći neki okvir za zlo, za mržnju, za bilo što. Da. Tako da, a sad, ko može ljudima da kaže, e, znate, što vi malo pre kažete, pre rata, naravno, posebno u mojoj Bosni, je bilo specifično, da je to bilo sasvim normalno, suživot i ženitbe i udaje i brakovi. E da, ali tada se nije postavljalo pitanje ko je na čijoj strani i koje nacionalnosti, međutim danas, iako postoje mešoviti, kao što kažete, iako su opstali brakovi, uvek se negde tu naginje ka nekoj strani. I sad, da li su oni više, ne znam, muslimani ili su više Srbi, uvek negde neka strana i neka podela mora da postoji. Da li se slažete sa mnom? Da, apsolutno se slažem, da. Da podela se negde vidi. Često puta moje čerke imaju tako neki taj šaljivi sound i onda kaže, e, Ćale, ja sam zaljubila u dečka iz Novog Pazara. Kaže, pa sa srećom ti bilo, sine. Pa kako ti? Pa šta ja sad treba da ti kažem? Ali pokušam nekad u nekim situacijama da im pojasnim. Moram naravno govoriti o onom aspektu koji se može pojaviti kao negativnost.
doći će tamo neka nana ili kako bih rekao, pa će onako da gleda nekim pogledom koji nije baš prijatan. Mm. Čak neće ni uz najveću ljubaznost i šta ja znam, neće da se baš posluži sa svime sa stola. Ili može biti to i sa suprotne strane, ne mora biti nana, može biti i neka Mirjana. Mm-hmm. Koja će tako da reaguje i to će da iznervira mladence. E, ali hajde recite nam baš u prilog... Ovo je najblaži oblik, oprosti. Naravno, razumijem. Ali u prilog tome, da li je pomenuli ste Zapadnu Bosnu, da li je upravo to područje spremno za ovakav roman i spremno za ovakve priče? A trećemo ih. Šalimo se, naravno. Pa, ja lično mislim da je običnom čovjeku, a Boga mi i većini ljudi, dosta svega. Verujte mi, znači, često boravim u Bosni, često i prirodom posla i, kako bih rekao, bavim se i muzikom, naravno, i to su... Umjetnost je nešto što ne može da se podeli ni po naciji, ni po veri i tako dalje. Ali ovako sednemo, evo, imali smo česta gostovanja, moja ekipa i ja u Hrvatskoj, sadašnjoj Republici Hrvatskoj, odnosno bivšoj Republici Srpskoj krajini. I policajci čekaju, hrvatski policajci, po nacionalnosti, uglavnom Hrvati, čekaju da se završi, no, to mi kažemo, dernek, vašar ili nešto, i najveće sedno ovako, čak dovedu i porodice, neku uniformu, neku civilu i kažu ovako, e, možete li, molim vas da nam otpevate nešto od Miroslava Ilića, od Šabana Šaulića, od... i tako, znate, znači, i kad razgovaramo s njima, oni kažu, znate šta, stvar nam je dosta i priče o ratu i nacionalizma i ja lično mislim, a pretpostavljam da se vi slažete sa mnom, da niko iz te priče, što se tiče konkretno bivše Jugoslavije, nije izašao srećan. To je moja percepcija, mogao bi čak i da čvrsto stanem iza toga stava, znači da niko nije izašao specijalno srećan i da je ono što kažu ispod, mislim da je to bukvalno ono što kažu ispod kiše, pod grad, pod krupu, znate, sva dešavanja koja su nas pratila. Tako da je običnim malim ljudima, premda moram da se složim, znate, ja već nailazim na otpor i tako, ali svaki put je trnovit, ako bi se ja sad oslanjao ili obazirao na to šta će da kaže neko, sa moje strane, pozove me neko od poznanika, ja ne mogu da isvrstam u kategoriju prijatelji, kaže, e čekaj, pa mi smo juče bili zajedno i znaš i sam šta smo sve proživjeli, šta smo doživjeli i poginuti je blizak rođak i ti sada... Ali ja kažem, ja pišem ono, odnosno govorim ono što moja duša osjeća. Ja mogu da, evo, pisat ćemo i pričati o mom pokojnom rođaku i tako dalje. Ali većini običnih ljudi na terenu je dosta svega. I sami znate, znači, svi insistiraju, dajte samo da malo bolje živimo, dajte da se radi, dajte da se ne obraća pažnje na to. Ja, mislim, evo, pogledajte sad, da ne budem širok u objašnjavanju, pogledajte Beč, pogledajte multietnične, eno, bio sam u Australiji u situaciji gde u školi ima preko 100, čini mi se, znam da je prosvetni radnik iz naših krajeva, muslimanka negde iz okoline Bihaća, i kaže, evo, pogledajte koliko ima gore zastava, i sva deca, i crna i žuta, da kažem tako, i sede dole na podu i komuniciraju međusobno i nema toga. I možda bi to, sad nije moje da pričam o tome, nekako i trebalo sankcionisati te pokušaje, pod navodnim znacima. Međutim, i često se takva situacija upotrebljava, i sami znate, u nekom segmentu politike i vuče običnog čovjeka u nešto što on ne želi. Da bi se dobili neki jeftini politički ili neke pozicije i tako dalje. I u tom trusnom bosanskom području je to prisutno. Ali, opet vam kažem, u običnoj priči, vi i ja sad dođemo i pravimo neku reportažu, verujte mi da će 90% ljudi da kaže, e, dosta nam je stvarno svega. Ma ne interesuje me da li je on Milan ili je Ismet ili je Ivan. Ne interesuje me, dajte da nešto radimo, dajte da živimo, dajte da prodajemo drva, dajte da pevamo, dajte da... Znate, verujte da je tako. To vam pričam konkretno sa terena. Kažem, mi u Hrvatskoj završimo svirku, dođu ljudi, sednu i kažu malo. Ali kako je u Bosni, sami ste rekli, trusno područje, da li je moguće da Ismet bude sa Marijanom danas, posle svega? Ima i tih slučajeva, verujte. Ima, ali da li su oni statistička greška? To želim da vas pitam. Boga mi su više na nivou, nažalost, na nivou statističke greške. I ako se desi to,
moraju da tražu, da se negde, kako bih rekao, dislociraju sa tog područja, pa da kažu, pa otišli su u Kanadu, znate, ili kaže, tražili su dokumenta da idu za Australiju i tako. Ali ima... Mislite da je nemoguće opstati u sredini, pa, kao što je trusna Bosna? Pa, moram da priznam, ajte da kažem, kostur i srž priče mog romana je ljubav dvoje ljudi, ali i sa druge strane, ljudski akcenat je bačen, da kažem, na suživote, na to da nas što manje boli ta blizina, znate, eto, možda je ta formulacija ovako kako bih rekao, najbezbolnije rečena. Znači, da nas što manje boli ta blizina, znate, da ja sad ne moram da se osjećam neprijatno ako, evo, moj brat je rođen u Bihaću i kaže, sasvim slučajno, tad u 74. godine porodilište u Drvaru, ovo imalo je nekih tehničkih problema i tako dalje, on je rođen u Bihaću i kaže, inače živi u Australiji, ovim putem njega pozdravljam, on kaže, ja sam savršeno dočekan u Bihaću, kad je otišao po dokumenta neka neophodna i tako dalje. Znači, to su mi, kaže, ljudi za par minuta onako i servilno i srdačno izašli u susret, rešili za 10 minuta bukvalno sve. Znate, znači, eto, sad, često mi mislimo da je to nešto kao isforsirano, usiljeno i tako. Onaj ko je dobar i ko je normalan, on je dobar i normalan, pa ma ko je vere bio. Evo, na ovo vaše pitanje, ima, naravno, rađa se ljubav, to je kao istina, kao i voda, ne možete vi da zaustavite to. E sad kaže, tek rođenu u ljubav čekaju najteže iskušenja, muka i stradanje. Razorna mržnja i zlo pojedinaca ostavljaju bez daha i najsnažniju dušu i telo. To znači da su naši junaci, odnosno vaši junaci u romanu, a svi mi koji ćemo čitati, ćemo verovatno biti svedoci raznih i, kako ste rekli, najtežih oblika ispoljavanja mržnje. Evo, želim da budem blaga i da izaberem termin, s obzirom na to da je ratna tematika i da smo svi bili svedoci raznih priča, da smo čuli zaista razne i teške priče, monstruozne. Da li je ovo priča za neki scenarij, za neki film? U perspektivi, ako Bog da, i ako uspemo, ima ljudi koji uspeju. Drago mi je što, kako bih rekao, ovako mi postavljate baš lepa i jezgrovita pitanja. Ako bi se neko, bilo bi lepo, ako bi se neko odlučio da odluči si na taj korak. Onda ima, moram da priznam da ima ljudi koji pišu slične stvari, koji se bave sličnom tematikom i to se često dobija i neku, da kažem, formu serijala, filma i tako. Da vam samo odgovorim na ovaj deo što se tiče tog dela razorna mržnja. Znači, ja sam eksplicitno i jasno opisivao određene situacije koje su moji junaci i ljudi preživljavali, znate. I niste ih izmišljali, vi ste to doživjeli u toku rata. Ja sam to doživio i doživio sam u toku rata i video sam svojim očima i moram da vam priznam, znači, gledao sam šta može, ne mogu da kažem ljudski, nego neljudski um i šta može zlo da uradi, znate. Znači, sad pred našim dragim gledalcima ne govorim o scenama i o onome što sam video, ali šta um može da smisli i pomisli, pa to je zaista možda i neopisivo. E sad, zamislite kad ti junaci, kad moji junaci, obični mali ljudi, imaju to prisutno kad glavnom junaku majka strada pod nekim najtežim okolnostima i tako, a on i dalje uspe da, naravno, nakon izvesnog vremenskog perioda uspe da se vrati, kako bih rekao, u neko normalno stanje. Šta je suština, da li pobediti sebe, da li praštati, da li se izdići iznad toga ili sve to zajedno. Ali ne možete vi, to isto kao i ona vatra u sred zime, što smo mi često tako na ratištu praktikovali, pa kaže, napred me greja, a nazad, maltene, leđa su mi skroz zamrzla. Znate,
ko je malo bliži vatri, on se malo bolje i ogreje, ali sa druge strane i opeče. Da. Znate, to je veoma teško i veoma opasno. I ta mržnja, ja samo, evo, nedavno sam gostovao na jednoj televiziji, kažem, neka ti ljudi koji su činili zlo, ako mogu da i nazovem ljudi, te individue, neka se oni sami bore sa tim, neka, ja im želim samo da lepo spavaju noću i da taj svoj život žive negde što dalje od nas, normalnih ljudi. Možda je to neka kosmička i viša sila, ali pazite, čovjek je osmislio i barut i sve živo da pravi puteve, da radi nešto korisno za ljudsko društvo, a neko je došao i stavio taj isti barut u cev i usmerio ga direktno u nekoga preko puta. Znači, sve u životu možemo upotrebiti i, znate, u pozitivnom i u negativnom kontekstu. Tako i to. Dok čekamo ekranizaciju vaše knjige, pre svega želim da vas pitam da li ste možda inspiraciju dobili od čuvenog para mešovitih nacionalnosti koji je poginuo u Sarajevu? Pa eto, znam, naravno, znam za priču i, kao što sam rekao malo pre, dosta, moji junaci su na svu sreću ostali živi. Na svu sreću. Znam dosta sličnih priča, ali eto, između ostalog i taj par koji je to završio kako je završio i imam informacije da će ljudi da se prihvate, ozbiljni ljudi da se iz sveta, kako bih rekao, i filma, da se prihvate te teme i da urade nešto da ostane generacijama iza, da deca, jer gledajući tako, pretpostavljam i vi da pratite to, pre neko večer bila je emisija na nekoj televiziji, kaže, pitaju sad i za Oluju, i za Bljesak, i za Srebrenicu, i za tako neke košare, i za Jasenovac. Pa često mladi ljudi, što je možda i dobro, nemaju i ne znaju konkretne ni podatke, ni pozicije tih destinacija nabrojanih, ni tako dalje. Možda je i dobro. Ali možda bi, ovo što ste rekli, možda bi trebalo to usmeriti u pravcu da običan čovjek zna šta može da mu se desi, ne daj Bože, sutra, zahvaljujući tom ludilu i zlu zvanom rat, i šta pojedinac može da uradi, ali šta može da uradi i ljubav, evo, dvoje ljudi, ja mislim kako se, ne mogu sad da se setim precizno imena, kako su završile, to bi za mene trebao biti sinonim te često nesrećne Bosne. Pomenuli ste malo pre, dok smo razgovarali, korene i povratku korenima, koliko je to možda bitno i ako možete nešto više u udruženju da nam kažete? Pa mogu, da. Pa to su moji dragi prijatelji Dejan Kusalo i ekipa iz Verone. Oni su pokrenuli jednu divnu inicijativu kod italijanske vlade i to je bilo sada i kad je bila godišnica pogroma na Kosovu. Bili su prisutni ovde u Beogradu, konkretno uspjeli su da prisajedine i par stranaka, čak i jednu parlamentarnu stranku iz Republike Slovenije, iz Republike Slovačke, i Udruženje Koreni i moj prijatelj Dejan Kusalo su tako, kako bih rekao, tradicionalno okrenuti vrednostima, neovisno, oni u udruženju imaju čak i Albanaca, verovali ili ne. Mi krajišnici kažemo korijeni, ali oni sad tako, kako bih rekao, živi u Italiji, pa je udruženje se konkretno zove koreni. Čekajte, Albanci u udruženju su okrenuti ka svojim korenima ili ka našim korenima? To mi sada, to nam sada razjasnite. Sad ću ja vam to da objasnim. Albanci u udruženju su, sretao sam ih konkretno, su okrenuti zajedničkom suživotu ljudi koji žive na Kosovu. Eto, to je tako. Čovjek iz Lipljana, iz Dobrotina, priča, Fisnik Bekteši, priča o tome kako je njegovom detetu krv dao Slaviša Ničić. I on kaže, ja kao običan, on je čovjek tamo zanatlija, znate, radi nešto sa vodovodom. Ja, kaže, sam ovde učlanjen i hoću da jednim delom bude kako je bilo nekada. Sad ja možda malo, možda se vama čini da malo, i našim dragim gledalcem, da malo ulepšavam stvarnost, ali ovo su konkretne priče. Znate, i on kaže, nema veze,
Ja bih volio da bude kao što je bilo pre. Znate, to je suština. Da li bi svi voleli iz vaših saznanja, putovanja i kontakata, svi voleli da bude kao pre? Ili su neki, ili neki još uvek nisu spremni? Ima jedna divna krajiška pesma, kaže, ništa nije kao prije, zato oko suzu lije. Ništa nije kao prije, to je srcu najžalije. Pa, Boga mi, niti će biti kao što je bilo. Da li je taj, ja nisam dovoljno stručan i kompetentan da kažem, da li je taj kratki istorijski period zajedničkog suživota bio iluzija ili je zaista bio dobrota i realnost, to sad neka naši gledaoci procene. Sad ne znam šta mislite vi konkretno o tome, da li je bio period zajedničkog suživota iluzija ili je to ili je bilo moguće mislim da ostane? Mislim da nije, mislim da smo se svi mnogo voleli i onda kada dođe do nekih teških emocija, posle i u razlazu bude također teško. Prosto emocije kada su gore, moraju mnogo da padnu i dole. Tako je, da. Prosto, mislim, to vam je... I da smo svi tu tako vatreni. Jeste. Na Balkanu. Što više, da, što više... Ali mislim da je došlo vreme. To je neko moje lično. Evo, natrali ste mi da kažem svoj stav. Hajde, nije ni važno. Želim da nam kažete, još jedno da nam ponovite, ko je izdao vaš roman, ko su recenzenti, ko je sve učestvovao u izdavanju Istok? Izdavačka kuća Beo knjiga, odnosno Beo letra, odnosno Kreativna knjiga je izdala, odnosno radila na štampi i izdavačkoj delatnosti vezano za roman i ovim putem pozdravljam gospodina Radovana Ilića, inače jednog vrednog, konkretnog, jasnog čoveka. I da se pohvalim, evo, u narednih par dana će roman da bude u svim bolje snabdevenim knjižarama u Srbiji. Znači, Laguna, Delfi, sve bolje snabdevene knjižare u Srbiji, u Beogradu. U Srbiji će imati po neki primjerak romana. Ovo je, moram da vam priznam, radna verzija. Sad malo me ovako pri vašoj dobroj svjetlosti se ovdje vide ovako neko nijansiranje, ali nema to veze. Bitna je suština sad, radna verzija i... Znači, eto, Radovan Ilić i kuća Kreativna knjiga su izdavači. Recenziju, slog, prelom, pripremu, sređivanje teksta radila je moja draga prijateljica Željka Krekić i nju pozdravljam naravno ovim putem. Inače, izbjeglica iz Vukovara i profesor jezika. Vidite, tamo ste na toj strani naš veliki... Kažu da je Muharem Bazdulj jedan od plodnijih pisaca sa prostora bivše Jugoslavije. Zamislite sad, kad je on, eto, imao sam sreću da živim u njegovom komšiluku, odnosno u mom komšiluku, i on je, eto, tako osvrt. Mogu li da pročitam? Ja ću pročitati ono što je Muharem Bazdulj napisao. Ima 11 romana, da kažem. Roman Zorana Pećanca, po ko zna koji put, potvrđuje onu misao jednog engleskog pesnika koju je voleo Borges, da svaki čovjek nosi u sebi roman, samo što ne uspe svako taj roman da ispriča, odnosno ispiše. Pećanac je srećom po njegove čitaoce smogao hrabrosti i veštine da svoj roman uobliči. Priča romana ne beži od velikih tema i svega onoga čime obiluje ovdašnja istorija. U svest od prethodnicima koji su bosansku tematiku smestili u samo središte srpske književnosti, bez imitiranja i epigonstva, Pećanac se odvažno upustio u vlastitu književnu avanturu. Zaista divne reči i negde nekako... Jeste, da, veliko Muharema Bazdulja. Iskreno da vam kažem, zaista tjera nas da pročitamo. Baš nas inspiriše. Da, da, ovo surovo i brzo i, kako bi rekao, i konkretno vreme. Ako uspete da pročitate 440 strana, bit ću vam izuzetno zahvalan. A znam da vi hoćete, da. Dobro, ja hoću, nije važno, ali stalno nam to sada nešto nagoveštavate da ima 440 strana. To hoćete kažete da je puno ili da je malo? Ja sam... Toliko je koliko je, znate, to je isto kao što bi ja sada voleo da imam 25 godina i da imam crnu kosu i plave oči i da sam visok 190 cm, ali tako je kako je, tako i sa mojim romanom. Ali nisam se, hoću da vam kažem ovo, nisam se dodvoravao čitaocima. Znate, često se dešava, pretpostavljam i vi susrećete to, da se pišu neke komercijalne stvari o estradi, ne vređujući naravno nikoga, da se pišu komercijalne stvari i to je ovako teksta jednom par rečenica na celoj strani i tu su neke slike i tako dalje. Sad bi to trebalo ozbiljnog čitaoca i ozbiljnog čoveka da zainteresuje do te mere da on se nešto bavi tim. Ja nisam uopšte razmišljao, verujte mi, u tom pravcu, nego to je izlazilo iz mene onako kao
znate, kao neko, kao kad vas dugo boli zub i posjetite stomatologa i osjetite odjednom olakšanje, tako i priča izlazila iz mene. Nije to bilo sad ono da ja, da kažem, uslovno nišanim koliko će biti sranjeg. E sad, dok ste u penziji, vi ste, rekli ste, ratni vojni invalid. Da, jeste, da, da. Da li ćete napisati još knjiga, da li ćete stati na ovoj ili... Ne, ne stavim uopšte. Sad osjećam neku, kako bih vam rekao, progresiju unutrašnju i duhovnu i ljudsku. Rekao vam, pripremio sam već kod moje drage Željke, već to stoji. Ja volim da pišem to i olovkom, ovako malo sam staromodan tip. Nekako mi je olovka naj... Sina sam slušao gospodina Bečkovića kad kaže sve će to proći i USB i onda on to u svom maniru, naravno, veliki Matija, to kaže i CD i video, sve će da prođe, ali ovo će da ostane, pisana reč će da ostane, ipak, znate. Zamislite sad da vas neko, kako bi rekao, podsjeti koliko je u posljednjih par godina bilo tih nekih nosača zvuka ili kako već, pa sad više ne znam na čemu će to sve biti, ali knjiga ipak ostaje. I bit će, naravno, rekoh vam, napisao sam, znači, divnu priču pripovedaka, jedno desetak pripovedaka koje će, koji imaju sličnu bosansku tematiku, ali bit će i nekih veselijih tema. I samo za kraj da nam kažete kome je namenjena ova knjiga. Dakle, ko pre svega treba da je pročita? Pa, obični, da kažemo uslovno obični ljudi. Ljudi koji imaju porodicu, ljudi koji žive u bešovitnim sredinama. Trebali bi, a sad da ne bude malo ovako isključiv, trebali bi da pročitaju svi, znate. Ali... ljudi iz moje Bosne bi, ovako, njima je nekako, moje srce, svako ide tamo, ide uslovno, kad tad poželi da bude u svom nekom okruženju, bez obzira na neke okolnosti koje sad nisu moji drvari, nažalost, i moje selo je pusto i nisam srećan zbog toga, ali voleo bi da uglavnom, moji Bosanci to ovako najviše, premda je to sad priča koja nas sve pomalo dotakne. Mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji. Hvala i vama na pozivu. I poštovani gledalci, čuli ste, ovo je knjiga za sve Zapadno od sreće, autor Zoran Pećanac, koji je bio i gost emisije Uz jutarnju kafu. Ostanite uz nas, slede najvažnije vesti, pa se vidimo za nekoliko minuta opet u studiju.